kuš odem ti ja neki dan kod ovog kak se kuš odem ti ja neki dan kod servisera za kućanske aparate, ne? I ripnula mi veš mašina, kuš. I veli on, čuj, otišel ti je pikloner za gemanzovanje, ke se stavlja na pufnu, da ne šišti vimbron. Kod ljeve špelvrcne, na zadnjem apciglageru. Ja rekao, jel na prednjem ili na zadnjem, mislim. Kaže on, na zadnjem i to stari model. Kaže, to ne mreš nabaviti nigde. Da ideš do Kragujevca i nazad ne mreš nabaviti. Znaš te kaj sam ja njemu odgovorio? Rekao, stari, dok to izgovaraš, pazi da ti se ne dogodi semantička deficijencija gramatikoloza i rigoror vokabularis.